Devojke, jel vam lijepo gore? Meni ne. Nađa, jel ti lijepo gore? Truckate se. Drži sestru da se ne trucka. Ej, vas dve, nemojte se truckate. Anastasija? Pa ne znam kako. Polako, ali bez truckanja. Ajde, molim vas, bez truckanja, hoću da vas snimim. Nađa? Ćao, tata. Imate li neku poruku za drugarice? Imamo, da. Da čujem. Ćao, ovako nije lijepo. Da. Bolje jahati konje. Drži se. Ne možeš dole, nisam te slikao. Prvo ide snimak, posle ide slikanje. Onda posle toga možemo da siđemo. Naprijed noge, pomeri se naprijed, ljubavi. Anastasija, jel se? Tako, tako. Sad ću da napravim par fotografija, jel vam ja? Je to u redu?